Posle, samo da daš pitanje. Pitanje će biti, ja imam još jedan deo da vam saopštim. Samo da daš samo malo mikrofon. Okej. Udruženje sindikata penzionera Srbije i ove godine nastavlja sa sprovođenjem akcije na vraćanju penzija. Vraćanju svih oduzetih dela penzija sa kamatom i vraćanje penzija na nivo iz 2014. godine. Na usklađivanju svih penzija za protekle tri godine sa stepenom inflacije i sa rastom BDP-a, to se odnosi i na penzije koje su bile, uslovno rečemo da kažem, zaštićene. Dosta je pitanje u vezi sa tom akcijom i ja moram da kažem da će akcija trajati dotle dok ne promenimo zakon, dok ne oborimo taj zakon i da dovedemo način isplate penzija u redovno stanje u skladu sa redovnim zakonom o PIO fondu. Ne može se zakonom o tri ili četiri člana regulisati kako će se penzije raspoređivati, a onda se primenjivati odluka predsednika Srbije koji praktično onda postaje i upravni odbor i direktor i sam zakon PIO fonda. Akciju koju sprovodimo raširila se u velikoj meri, to je upravni pravni postupak, sprovodi se praktično od PIO fonda do Srbura u saradnji sa advokatskom kancelarijom s kojom sarađujemo. Podrazumeva podnošenje dokumenta određenih, znači dve fotokopije rešenja za penziju, iščitane lične karte i poslednjih prethodnog čeka od penzije. Kod nas naši prijatelji penzioneri popunjavaju punomoć advokatu i advokati to dalje sprovode. Advokati ne naplaćuju ništa u ovom poslu, sudskih taksi za sad nema, ako budu bile, obavestit ćemo sve ljude na vreme, pre nego što se uđe u neki nivo postupka. Znači možda na Ustavnom sudu ili na zahtevu za Strasbur. Mnogo je ljudi, više desetina hiljada ljudi je uključeno i ono što je činjenica jeste da su prilično je zbunjenost među penzionerima jer dobiju informacije sa mnogo strana. Ide se čak dotle da se na PIO fond deli određene saglasnost da se potpiše za vansudsko poravnanje, vidi se na to da se razjedine i bune penzioneri. Ono što jedino dobro u svemu tome jeste da su veliki broj penzionera shvatio da mora sam da uzme svoju sudbinu i svoje konsultanje u svoje ruke i da mora da se bori za to i da mu niko to neće pokloniti na tacu. Posebno što nas je potrebalo da radimo i dalje na ovom poslu koji radimo jeste izjava gospodina Pavla Petrovića, predsednika Fiskalnog saveta na odboru za budžet u Skupštini Srbije, koji je jasno rekao da ne postoji više nijedan uslov da se nastavi sa primenom tog zakona i da će dalja primena zakona o privremenom uređenju načina isplate penzija napraviti pravne i ekonomske probleme Srbiji. Pravne probleme će ih verovatno bar pola penzionera tužiti, a to je negde oko 700, možda i 800 hiljada ljudi, možda i milion, i ekonomske probleme, zato što se ta cifra vrtoglava približava cifri od milijardu evra. I ja mislim da će već krajem februara država Srbija biti dužna penzionerima milijardu evra. Trebalo bi svih ljudi koji se bave u vladi Srbije skupštini ekonomijom da ozbiljno razmisle o tome, jer penzioneri su ovog puta zaista u pravu, imamo izvrsne pravne savjetnike i eksperte i nastojat ćemo o tome da tu stvar istaramo na čistost i da vratimo imovinu onima kojima pripada. Nije potrebno da nam se niko zahvaljuje na tome šta smo dali, jer ništa nismo dali, sve nam je oteto, nismo pitani i to upravo pokušavamo sada da istaramo do kraja. Još jednom kažem, akcija će trajati dok ne promenimo zakon i dok penzionerima ne vratimo njihovu imovinu. Hvala. Možete postaviti pitanje, ako hoćete i pozdravljati. Teo je ovaj naš kolega. Ja sam teo da predložim. Prvo, mislim da treba da pokažemo Gašću i Aleksandru Vučiću da smo jedinstveni u celoj Srbiji. I teo sam da predložim ovo što je Miša malo pre rekao, da 22. februara naše organizacije u Srbiji takođe prikupe penzionere i idu u protest. Da to bude jedinstveni protest u celoj Republici, ne samo u Beogradu. Mislim da je to može da se ostvari i time bi pokazali
da smo jedinstveni ne samo u Beogradu, nego u celoj Srbiji. Zahvalim. Pitanja iz ovde. Možete ja prepustio, vi ste govorili da bit će nam mirno demokratski, niste rekli šta, pa možda ponovite šta će biti 22. Pretpostavljam da je protiv. Protiv, da. A vi ste ispustili tu reč. A možete samo da ponovite to, će 22. biti protiv, ili imamo opcije, zašto baš na 22. februar će biti protiv? Znači... Sada pa da ovaj vrate ljudi, molim. Protest će biti održan 22. februara, jer je to dan predaje druge inicijative Ustavnom sudu, koji ćuti već 3 godine o našim problemima. Prvu je odbacio, drugu smo dopunili i ostavili tamo. I evo, 4 puta smo ih već upozoravali na to da počnu da rešavaju to, nisu znali to da reše ili neće, ili ne mogu da izađu iz tog problema. Morali bi da donesu presudu u našu korist i da praktično ponište zakon. To je suština. Još jedno ih upozoravamo i mislim da bi to, da će to biti kraj ovakve vrste upozorenja. Eto, ako vam je to jasnije sada... Prostite, su prvo odbacili ili su se proglasili? Prvi su odbacili, ne nadležni. Odbacili su je, nisu je ni raspravljali. Nisu ušli u meritum. Pa su se onda podelili u Ustavnom sudu, 4 sudija je bilo zato da se raspravlja, a njih tamo 7 ili 9 koliko ih je bilo, su ocenili da to treba odbaciti. Da su ušli u meritum, znači su pravno raspravljali, morali bi da donesu odluku o ukidanju zakona koji je praktično imobilisao ovaj sistemski zakon. Ovdje ima gomila apsurda, moram da vam kažem, i jednostavno počelo je da funkcioniše nepravo u našoj državi. I moram da vam kažem da u nepravu mi sa pravnim sredstvima ne možemo da izađemo na kraj. Mi kažemo, demokratija, ok, uređen sistem i pravni sistem, ali ovde ništa više ne funkcioniše kako treba. Ovo je pravno-ekonomski razvrat za koji se nadam da će konačno prestati, pre svega zbog Evropske unije i zbog ovih pogleda 23 i 24. I jednostavno, ja sam pričao pred Ustavnim sudom, ne bih želeo da se ponavljam, ali jednostavno svi normalni ljudi valjda shvataju da je ova diskriminacija koja je učinjena u ovoj zemlji prema nama. Čak je slovenački poslanik u Evropskom parlamentu napao gospođu Brnabić i rekao je kako vas nije sramota da radite ovu stvar prema penzionerima. Čovjek je inače pravi član njihove stranke penzionera. Za razliku od ovih naših koji su sve prodali, ne bili stekli pravnu, odnosno imovinsku korist. Govorim o vrhu PUPS-a, govorim o vrhu Saveza penzionera. I sad je narod to prihvatio i video. I sad jednostavno žele svi da pređu, da nam priđu. Mi imamo strašnu navalu, možete navratiti gore da pogledate. Prema tome, svi oni koji misle da smo u pravu, mogu dobrovoljno da dođu kod nas, da postanu naši članovi s jedne strane, i s druge strane da mi za njih besplatno vodimo upravni postupak. Ako se neko bude opredelio za parnični postupak, sa našim advokatima i advokatskim kancelarijama će potpisati poseban ugovor i posebno punomoći. Znači, niko na silu neće biti uveden u fazu parničenja. I zašto vam ovo kažem? Kažem vam zbog toga što u parničnom postupku svaki pojedinac mora da plati taksu koju odredi sud. Svako ima svoju penziju i svako ima svoju štetu koju mu je napravila država. I to je ono što je stvar. Ono što ćemo mi kao sindikat uraditi, to je da ćemo zahtevati, ko uđe u parnični postupak, zahtevat ćemo od sudova da nam saglasno zakonu o radu, odnosno kako se ponašaju u odnosu na radne sporove, da i nama penzionerima, koji smo još u lošijoj situaciji, dozvole na rate da platimo tu taksu.
Prema tome, pokušat ćemo da i taj deo na neki način umanjimo za penzionere, a mi se pojavljujemo kao udruženje sindikata penzionera, kao institucija koja štiti te penzionere, razumete? I to je ono što mislim da vam kažem. Ja, inače, imam fini slogan koji je napravio, koji je napravilo naše kolege iz vojnog sindikata, ali ne vojnog, nego ovog našeg udruženja sindikata. Idemo sa sloganom na taj protest, stavimo tačku na pljačku. I jednostavno, to će biti nešto čime ćemo izaći pred ove institucije koje su nam praktično važne u ovom trenutku. Evo, toliko i hvala. Dobro, samo dve rečenice. Idete na protest pred Ustavni sud ili kad ste više čitati? Vidite, tehnika toga, moramo sa ljudima i sa sindikatima koji nam budu se pridružiti, da dogovorimo zajednički, razumete, koja će nam sutra biti, kome se obraćamo. Da li će to biti RTS, da li će to biti vlada ili će to biti skupština, a sigurno će biti Ustavni sud jer on drži sve u svojim rukama i upropašćava ovu situaciju. Jel može još neko razrešenje? Ma kako da ne? Možete vi Ustavnom sudu tada predati novu inicijativu za pretraživanje? Ne, ne, zašto kad je na ovu nisu odgovorili? Pa predat ćemo pismo 22. februara 2016. godine. I nema odgovora nikada, jel? Ma kako odgovor li beže, ne smiješ da... Samo dve rečenice da vam dopunim. Odugovlačenje Ustavnog suda sa bilo kakvim stavom da prihvati ili da odbaci inicijativu kao neustavnu nas sprečava da predamo zahtev i da tužimo sudu u Srbiji. I dve godine čekamo to i oni znaju to i nabavno te. Drugo, pokretanjem bilo kakvog postupka, upravnog postupka, parničnog postupka, bilo čega ili predavanjem zahteva PIO fondu za lično uverenje, sprečava se zastarevanje potraživanja materijalnog iz meseca u mesec. Tako da je potrebno da se penzioneri Srbije ipak odazovu. Ova akcija jeste masovna, ali je potrebno da postane još masovnija, da se ljudi priključe, jer trpeće štetu u principu. Da ne bi trpali štetu, potrebno učine mali korak da se priključe nama, da odu do PIO fonda, zatraže svoja prava, da nešto učine, da poboljšaju svoj status i da kažu evo nešto ipak preduzeli, da zatražim ono što vam je naš. E, dobro. Može još? Može, koliko hoće. Zakazali ste za 22. protest, tako? 27. je zakazao udruženje vojnih penzionera takođe sa istim sloganom stavimo tačku na pljačku. Kako je za nekoliko dana, u kratkom roku? Da vam kažem, mi zajedno smo krenuli u ovu akciju. Oni su malo ranije doneli ovo, mi smo se dogovorili da imamo razloga. Razlog je, znači, to da je dve godine praktično od predaje naše inicijative i to je ono što smo mi kao naš sindikat uradili. Ja mislim da ćemo mi usaglasiti ovo, jer pljačka nastaje od onoga što je vlada uradila, odnosno od onoga što Ustavni sud ne dozvoljava. Mislim da je poziv sasvim u redu da tog dana održimo to. Ali ćemo mi to uskladiti sa vojnim penzionerima, ne brinite. Još jedno pitanje. Vi ste malo pre rekli da, gospodin je rekao da će biti vaš advokatski tim koji će vaše penzionere zastupati besplatno. Recite mi, na jednoj strani je upravno-pravni postupak, na drugoj strani je parnica. Da. Šta od ta dva? Upravno-pravni postupak se vodi besplatno. Parnica se plaća od samog starta jer sudi određuju taksu, tako da to onda je sasvim drugačija priča. Na tribini pre neki dan grupa advokata je izjavila da upravno-pravni postupak nema nikakvih šansi. Dobro da vam kažem, dva advokata ima bar četiri mišljenja, tako da je to normalna stvar. One koje mi konsultujemo, to su u ovoj zemlji eksperti, oni kažu da to treba potjerati i treba istjerati na tom stranu. Ja samo da vam kažem jednu stvar. Sve ovo o čemu mi pričamo je stvar dobrovoljne procene ljudi, jer mi ovo radimo isključivo za naše članove i bit ćemo odgovorni pred njima
ukoliko se ne desi ono što vi sada ovde predvidite. Kako je vaš stav prema kampanji Stavimo tačku na pljačku? To nije vaše, to je slogan Udruženja vojnih penzionera. Da vam kažem jednu stvar, iz koje ste novine, izvinite? Portal Admirat. Odlično. Vidite, mi smo do sada sve zajedno radili i zajedničke smo slogane pravili. Razumete? I jednostavno, ovo je nešto što smo mi ranije dogovorili. I ovo je sa zadnjeg našeg protesta. Prema tome, nije sad to izmišljeno da bi sad to bila nečija ekskluziva. To je nešto što smo mi u prethodnom protestu promovisali. Još jedno, samo mi interesuje inicijativa. Zašto nije uložena žalba na prvu, kada ste prvi put odbijeni? Da vam kažem, mi smo ovde organizovali nekoliko savjetovanja sa profesorima pravnih fakulteta i tako dalje. Mi možemo da pričamo sad šta hoćemo, ali kada ne pravo zavlada u zemlji, onda više ne znate šta da preduzimate. I upravo zato smo pozivali pravne stručnjake, advokate i ostale ljude, koji su naravno imali različita mišljenja. Jedna je stvar pravna teorija, druga je stvar pravna praksa, a treća je stvar lični doživljaj i iskustvo pojedinih advokata. I moram da kažem da smo bili u velikom problemu oko toga šta da izaberemo od svega toga. Razumete? I onda smo pravili kombinacije između struke, nauke i onoga što je tu i jednostavno do sad smo išli u tom pravcu. Da je to jasno, govori nam i ova druga inicijativa na koju sud ne odgovara, znači da smo potrefili, jer on bi nas odbacio, odgovorio i rekao da ne prihvata. Međutim, on je svestan činjenice da ukoliko nam odgovori ili pozitivno ili negativno, otvara nam zeleno svetlo za Strasburg. I onda ćute, na najnepošteniji način. A mi sebi dozvoljavamo sada da izvodimo penzionere zbog toga što neko tamo od naših tih bednih penzija, razumete, prima platu i češka se gore po Ustavnom sudu. Hvala. Jel mogu da vas pitam, kad ste govorili o banjama, koliko banja PIO fond ima u svom vlasništvu? Jel su sve banje u vlasništvu? Koliko banja PIO fondima u vlasništvu? Pokrenuto je na inicijativu prethodnog upravnog odbora fonda PIO. Pokrenuto je 27 sudskih postupaka da se banje vrate iz državnog vlasništva u vlasništvo fonda PIO kao što je bilo ranije. Jer je država posle 2000. godine, tumačeći zakon o pretvaranju društvene svojine u državnu svojinu, tumačila tako da banje preuzima i tretira i kao državnu svojinu i počinje prodaju. Počinje prodaju banja. Ljudi iz tadašnjeg upravnog odbora pokreću inicijativu da se to zaustavi i da se sudskim putem vrati. Rečeno je ovde već da je povraćeno 17 banja i još je tu jedan broj u postupku sudskog odlučivanja gde smo se mi pojavili kao umešivači. Elena, sada, posle ove odluke vlade da formi radnu grupu, o čemu sam govorio, taj postupak je zaustavljen, zaustavljeni su i sudski postupci, sudski sporovi i druge ideje koje su bile prisutne u vezi privatizacije, odnosno prodaje. Tako da se sa tim stavio. Izvinite, a koje su to 17 banja koje su vraćene u vlasništvo? Koje su ti 17 banja koje su vraćene? Pa ja nemam sada spisak da vam kažem, ali ne mogu sada da vam kažem koje su, ali su to... Ako mi imamo, ne znam ja, negde oko koliko, 30 nešto banja, onda je to jedan veliki broj. Nemam taj spisak. Pa
Moguće da se dostavi to? Moguće da se dostavi, kako da ne. Sve one koje su sada u vlasništvu PIO fonda i one koje smo zaustavili. Molim odnosno vas, sudske postupke, izvini, želim. Imate tamo i u toj brošurici, pri kraju imate jednu... A ja nisam dobila tu knjižicu. Kako ni, pa zaista želim. Imate jednu analizu koje su... Unutra. Molim vas. Imate jednu informaciju, jednu analizu koje je napravilo udruženje Banja, gde su pokazali vrlo ubedljivo kako je stanje sa banjama. E sad ovo samo da vam kažem. Kad ovih 17 banja koje su vraćene ponovo u vlasništvo fonda PIO, fond PIO ne knjiži, vrlo mali broj je uknjižio kao svoje vlasništvo, nego i drži tako na nekom stand-by, ne znamo. I one propadaju i dalje. Prema tome, za urušavanje banja i tih RK centara, i budemo samo Zlatar, ovaj na Zlataru koji je bio poznat, je kriva država i rukovodstvo fonda PIO koje se tako odnosi. Ja se izvinjavam. A šta vama, s obzirom da je formirano, jasno mi je zaustavljanje procesa, ali šta vama bude, ako sam shvatila, vi se radujete tome što je formirana radna grupa za banje? Da. Radnom grupom predsedava ministar Ljajić, pritom u toj radnoj grupi se nalaze predstavnici PIO fonda pet i ministara. I pet ministara. Ali zašto to su predstavnici vlade? Mislim da se nalažemo. I PIO fond, RFZO, zašto mislite da to može da promeni stvari u korist penzionera? Može zato što bilo koja grupa pametnih ljudi, ako sedne da razgovara o ovome, ona će morati da konstatuje da ta imovina nije državna, nego je to imovina fonda PIO i da oni treba da odlučuju o tome, da to treba fond. Dakle, i mislimo da će se na toj osnovi tražiti sada rešenje. Mi smo čak i rešenja predložili. Predložili smo ono partnerstvo, javno, kako se to zove? Javno-privatno partnerstvo, kao najpovoljniji varijant. Morat će da razmišljaju o našim idejama koje smo mi prezentali. A da li postoji mogućnost da predstavnici penzionera direktno uđu u to? Mi ćemo to predložiti ministru Ljajiću, a kad nas bude primio, na razgovor. Tražit ćemo da uđemo tu. Ovde je odgovor na pitanje sledeće. Niko stvar ne može da rešava bez nas. Ne može zbog toga što zakon predviđa da oni koji su pravno umešani, a mi smo to učinili, to su sudovi prihvatili i bez nas ne može da se o ovome raspravlja. Znači, mi sad tražimo u svemu tome, ja neću ljudima zaista koji su stručnjaci, koji rade na tome i tako dalje da se mešam, ali mi moramo da nađemo naš ekonomski i pravni interes.